Nismo ništa pričali na tu temu. Ni njega, ni nju. Nismo pričali, pričali smo o porodici i šta, kako, sve, sve, sve. Andri te čeka sigurno. Da. Sigurno. Sigurna. Sigurna sam. Sigurna sam u to. Jel si srećna sad? Naravno. Da, da, da. Ovaj... Ja. Ništa. No, porodice, okej. Okay. Vidiš ti, Saška, kako... Čekaj, se sjetim se što smo pričali, brate. Što su mi familije? To je par minuta. Ja. Bože, Bože, imaš moj ti... Da, ovo su oni dobro, razumiju. E, tako. Da ona ne misli šta mama, razumiješ, misliš da ovo... Da, mi sam dobro. I ona mi je ovaj... Ono što mi rekao, to mi je bilo ono kao... Rekao kao...